Znači, ako želite napraviti jedno sočno pileće belo meso, slobodno probajte ovaj recept. Evo vidite kako izlazi iz nje sok. Ja kao neko ko je lud za piletinom i belim mesom, danas ću vam pokazati najbolju varijantu i opciju kako da spremite pileće belo meso da bude zaista sočno. Kao što sam rekao, danas ćemo da napravimo najbolju varijantu pilećeg belog mesa da ostane sočno. Ja sam ovdje uzeo 2 polutke pilećeg belog mesa. Ako vam je pileće belo meso malo deblje, znači uzmite slobodno, okrenite s druge strane i stanjite ga sa nožem. Taj deo možete iskoristiti za supu ili već šta spremate kasnije ili neki drugi put. Imam 2 polutke belog mesa. Treba će nam pola limuna, za kraj će nam trebati peršunov list i limun u stvari. Imam ovdje od začina kim, origano, so, biber, treba će nam malo ulja i sve spremamo u suvom grill tiganju. Idemo da spremimo sve. Kao što sam rekao, limun i peršun nam trebaju za kraj. Imamo 2 polutke ovdje belog mesa. Kažem, ako vam je pileće belo meso malo deblje, nemojte koristiti čekić i stanjite ovu drugu stranu sa nožem. Ili druga opcija vam je da stavite samo belo meso ovako i lagano sa dlanom, ovaj deo je tanji, ovaj deo ne treba da se dira. Znači treba odavde pa ovaj deo da se malo stanji na obe ove polutke. Znači to možda uradite sa svojim dlanom, sa ovim mišićem. Znači ne treba jako udarati meso, evo ovako ovlaš i pogledajte kako ono dobije lepu formu. Znači ovo je spremno već, ovo jedno. Znači ponovimo i sa drugim, isto. Ponovimo znači samo ovaj deblji deo malo i evo ga, znači mi smo je poravnali da bude otprilike ista. To je sve. Znači, prelazimo odmah da začinimo. Uzimamo so, veoma je lako, veoma je jednostavno. Začinit ćemo obe strane, naravno so, biber. Uzimam kim, posipam ih sa kimom. Znači, probajte, oduševit ćete se kakav je ukus. Uzimamo origano, isto ponavljamo sa origanom. Znači, okrećemo drugu stranu, ponovimo so, biber, soli, bibera. Ovo se sprema veoma brzo. Stavljamo origano i kim ili kim i origano, nebitan je redosled, ova dva. Znači, i malo kima još na ovu drugu stranu. Znači, ovu piletinu možda spremite sa pomfritom, sa krompirićima mladim. Možda ispečete, da isečete ovo i da poslužite kao neki sendvič, da isečete na trakice. Znači, pardon, pošto ne ide ulje u grill tiganj, znači ide ulje samo na meso. Znači izmarinirat ćemo ga ovako kratko. Znači sa ovim začinima i sa uljem i to je sve. Znači jedna strana, druga strana. Ostavimo ga da odmori 5 minuta dok se tiganj ne usija. Pečemo u suvom grill tiganju. Znači idemo tiganj odmah na vatru. Kad se tiganj usija, počne se puši, pečemo meso. Znači ovo treba postignemo, vidite da se puši tiganj, znači kad krene ovako da se puši, on je spreman. Meso se izmariniralo za ovih par minuta, idemo na suv tiganj, stavljamo piletinu i uvek je dobro pritisnite da bolje prijanja za grill tiganj. Postavljamo da se zapeče jedna strana i okrećemo, pečemo drugu stranu. Ovo je veoma brzo, znači par minuta je sve pečeno i spremno. Kasnije ćemo iskoristiti ovu istu dasku da isečemo peršun i istedimo limunov sok i tu ćemo da izmariniramo opet piletinu kada bude gotova. Znači, piletinu smo pekli oko minut s jedne strane, okrećemo je, isto pritisnemo, okrenemo drugu stranu, samo bih vam rekao da promenite poziciju tiganju. Prebacite sada meso na ovu drugu stranu, pošto je jača temperatura tiganja tu nego na poziciji gdje je meso stojalo. Pržili smo i drugu stranu 1 minut, sad ćemo bukvalno meso da okrenemo opet još jednom, minut s ove strane, minut sa druge strane i to je gotovo. Meso sam upravo okrenuo,
ovu stranu drugu još minut i to je to. Serviramo. Ako mene pitate, ova piletina je gotova. Bukvalno ćemo je pustiti minut da odmori, za to vreme ćemo da isečemo ovde peršunov list. I tu ćemo da isečemo piletinu na štapiće. Prvo ćemo da je izmariniramo sa peršunom i sa limunom i onda ćemo piletinu da isečemo na štapiće i tako da je poslužimo. Znači možete jesti sa krompirom, đuveč, nebitno šta volite od variva, pire krompir, pečeni, a možete iseći na štapiće i staviti, kao što sam rekao, u sendvič. Znači stavili smo šaku peršuna ovde, evo iscedio sam pola limuna. Dodat ćemo malo ulja još ovde i dodat ću jedan prstohvat soli. Ništa, zato ću samo ovaj peršun i ovaj limun i ovo sve ovako nožem da promešam dobro i da razvučem po dasci koliko nam dođu ove dve pileće beline, da tako rasporedimo da njih spustimo na ovu marinadu. Znači ovo je gotovo, uzimamo jednu, spuštamo, uzimamo drugu, spuštamo, znači izmariniramo malo jednu stranu, drugu okrenemo, s jednom i s drugom ponovimo. Bukvalno ostavimo minut da odmori i sečemo. Znači piletinu smo ostavili da odmori minut, bukvalno. Peršun ovaj uvek možete pokupiti, premazati, stavite koliko vi želite do vas je i sečete na trakice. Ja volim da sečem uzduž na ovakve trakice moju piletinu. Vi možete kako hoćete uzduž ili popreko do vas je. Znači, brže ne može da bude i ne može da bude, ako mene pitate, sočnije od ovoga. Evo, pogledajte unutra. Znači, šta je ovo? Znači, vruća je zaista. Ukus fantazija. Znači, ako želite napraviti jednu sočnu pileće belo meso, slobodno probajte ovaj recept. Evo vidite kako izlazi iz nje sok. Moje pileće belo meso je spremno, sočna piletina. Ako želite da spremite sočno pileće belo meso, da zadrži unutra sve sokove, da ne bude suvo, uradite po ovom receptu. Ako vam se sviđa kako radim, zapratite moj YouTube kanal Dalibor So Food. Vidimo se, drugari. Ćao!